Može. 3, 4, sad. Uz fanfare je svečano otpočeto bogaćenje jednosmenski rad u našoj školi. Pa se nastave učenici mogu da mogu da urade domaće zadatke, da učestvuju u likovnim radionicama, da izrađuju infografike. Pa se nastave učenici mogu da računaju mogu da urade domaće zadatke, da učestvuju u likovnim radionicama, da izrađuju informagrafiju, da otkrivaju sebe kroz psihološke radionice i kraju svog dana se opuste uz joga vežbe. Učenici nižih razreda su otkrivali tajne Ko je ona? Može, kreći. Ove godine došlo je do novog razvoja preduzetništva u Izvini, idemo iz početka. Devojke, molim vas snimam. Okej, išla tu. Ajmo, čekaj. Ajde, idemo sad. Kreni. U subotu 5. Ne, ti. Ja krećem. A, ti, ja krećem. 3, 4, sad. Oktobar su obeležili brojni To su bile najvažnije vesti za oktobar 2019. Gledajte nas ponovo za mesec dana, pozdravljava je pozdravljava. To su bile najvažnije vesti za oktobar 2019. Gledajte nas ponovo za mesec dana, pozdravljaju vas Sara.